Prošlog petka u Galeriji Kruga 10 otvorena je jesenja izložba slika članova ovog udruženja. Tu više nisu samo dame, one jesu bile na početku, ali su rešile da prime i po nekog umetnika. Umetnice iz ovog udruženja, Branka Prokić i Svetlana Bursać, moje gošće. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Branku smo već imali priliku da ugostimo u našoj emisiji, ali nije loše da još jednom napravimo kratak opus i da ispričamo nešto više o Krugu 10. Pa, Krug 10 je udruženje likovnih stvaralaca amatera. Zašto Krug 10? Kada je formirana, kada je osnovana, bilo je 10. Članica. Deset članica. Posle smo primili i muškarce, te kolege. A sada smo proslavili 10-godišnjicu udruženja od osnivanja i tom prilikom smo izdali i monografiju našu. Evo, ovde, da, čiji je autor Živana Vojinović. Zove se Krug maštovnjaka, jer mi znači radimo, slikamo iz svoje mašte ili posmatrajući tako. Tu su umetnici koji su i bivši i sadašnji obuhvaćeni umetnici Kruga 10. Promocija je bila u porti naše Šabačke crkve i bila je veoma posećena. Bilo je sigurno oko do 150 posetilaca. Program je vodila Ceca Ljubić. I mnogi su se lepo i pozitivno izrazili o našem radu, radu Kruga 10. Naš književnik Jovan Rukavina, recimo, on je posvetio i pesmu jednu Krugu 10. Pa gospodin Stevan Simić, on je izdavač ispred udruženja zadužbinarskog udruženja Samišara, jeste doktor Tojić, zatim Ivanka Trifunović, istoričarka umetnosti, Ceca Žegarac, ona je dala uvodnu reč, a Ceca Ljubić je vodila taj program. I mi smo jako zadovoljni kako je to bilo i kako je bilo i posećeno, koliko je bilo i posećeno. Svetlana, koliko ste vi u Krugu 10? Koliko godina ste član? Pa ja sam nešto više od 9 godina. Nisam baš samom početku. Ali kao da jeste. Da. I za ovih 9 godina kakva je saradnja sa članicama? Ono što sam ja uspela da primetim, vi funkcionišete zaista kao jedna porodica. Da. Pa eto, trudimo se da nove članove prihvatamo stvarno i da im pomažemo i nešto učimo mi od njih, nešto oni od nas, jer uvek se od nekog nešto može naučiti. I od mlađe slikara, naravno. Ima tu i neke koje su završile srednju u našu umetničku školu, tako da lepo je. Toliko dobro funkcionišete da sa ljubavlju pripremate svaku izložbu, da li zajedničku, da li posebno, ali jedna drugoj ste i podrška kada šaljete radove na konkurse. Ja znam da su Brankini radovi obišli svet, da ste i nagrađeni za ta neka svoja priznanja i verujem da ste tu radost podelili sa svojim prijateljicama iz udruženja. Jeste, kako da ne. Mi gradimo mostove i sa udruženjima, na primjer sa likovnim udruženjem Likum iz Novog Sada. Oni će sad 19. imati izložbu u našoj prostoriji, u našoj galeriji. Zatim sa udruženjem Vir iz Novog Sada isto. Pa smo, zahvaljujući njima, i mi imali izložbu u Novom Sadu. Oni su imali izložbu kod nas. Zatim učestvujemo na konkursima kod nas u Srbiji i na međunarodnim konkursima i prolaze naše slike, dobijemo nagrade, priznanja i veoma smo srećni i zadovoljni. To nam podstiče da radimo još više. Pomenuli ste izložbu koja će biti otvorena 19. oktobra, a do tada Šapčani mogu da pogledaju jesenju izložbu slika. Da, ta jesenja izložba je naša tradicionalna izložba, pored prolećne izložbe i izložbe uskršnje izložbe, znači i ta jesenja izložba. Sad je u toku trenutna izložba,
Pozivam naše građane, ljubitelje umetnosti da posete našu izložbu u prostorijama u Tini, našoj prostoriji, našoj galeriji u Tini. Trenutno izlaže 16 umetnika, ima 38 radova. Tehnike su razne, od ulja na platnu, akvarela, zatim enkaustike, duboreza i tako. A nakon toga najavljujemo izložbu Svetlane Bursać, jedno porodično predstavljanje. Da, porodičnu izložbu porodice Bursać, pošto nam je sin akademski slikar i muž mi je isto završio višu pedagošku likovno, a ja sam amater. Onda smo nekako došli do toga da otvorimo jednu zajedničku izložbu. To će biti u kulturnom centru u trebalo bi da bude 12. novembra u 19 časova. I onda ćete pokazati kako to porodično nastaju najlepša umetnička dela. Da, i koliko smo različiti u stvari. Muž više naginje kubističkom načinu slikanja. Ja sam čist realista, a sin je tu negde između. I dosta radi akvarele. Da, dosta radi akvarele i ikone i tako. Dobro, znači ima još vremena, najavit ćemo svakako ovu izložbu. Da li znate da budete kritični jedni prema drugom u porodici ovako? Kako da ne? I vredi li neka ta kritika? Pa vredi puno, da vam kažem. Puno vredi. Dobro, sin živi u Novom Sadu, pa retko dolazi, ali ja uvek iskoristim to da ga pitam za te slike, da li je to stvarno to što bi trebalo da bude. I tako uvek dobijem neku kritiku od muža već svakodnevno. Veranka, spremate li vi neku samostalnu izložbu ili se spremate za neki međunarodni konkurs? Pa, trenutno je izložba u Kanadi na kojoj sam poslala radove, pa su primljeni radovi. Izložba je u toku. To je međunarodna izložba minijature. A još nekoliko članova naših učestvovali smo na... Sad je završena izložba u Zrenjaninu isto. Ovo je međunarodna izložba minijatura i tu smo. Pa pratimo konkurse, pa tako i onda učestvujemo. Obavestimo jedni druge kad je konkurs. Što znači, dobra saradnja se nastavlja i u budućnosti. Evo, čitam upravo ovu vašu knjigu Krug maštovnjaka i vidim da su ovde i vaše biografije i prvi radovi i početak karijere. Zaista jedno lepo delo koje će ostati da traje i verujem da je ovaj Krug 10 prepoznatljiv u čitavoj Srbiji, jer opstati 10 godina umetnosti nije mala stvar. Nije mala stvar. Dobili smo i blagoslov od njegovog preosveštenstva vladike Šabačkog Lavrentija i pozvani smo na likovnu koloniju u Sokograd. Prilikom posete vladici Lavrentiju poklonjena je slika njemu jedna koja se zove Pokret C.C. Žegarac, koja je dobila nagradu na republičkom takmičenju povodom pobede srpske vojske u Velikom ratu. I tako da smo i to obeležili. Dobro. Ja vama želim uspeh na narednoj izložbi. Svakako ćemo je mi medijski ispratiti. Vama, Branka, kao i vašim kolegama u Krugu 10, također uspeh u daljem radu i da se i u buduće ponosimo dobrim rezultatima, lepim izložbama i svim lepim stvarima koje stižu iz Kruga 10. Mi vama poklanjamo našu knjigu. I voleo bih Živana Vojinovića da ugostim u emisiji, pa da pričam malo opširnije o... Kako je zapravo tekla priprema, jer ovo ne može da se napiše za dan, dva. Da. Verujem da je potrebno da vas upozna po na osobi i od svakoj da napiše. Svaka je morala da intervju i da je baš upozna dobro. Hvala na odvojenom vremenu.